Visto quadro. Mister, ti si još u zraku. A, šuti. Bio parkirao klizu i klizu je bio, morao sam odleti. Atak helikopter je tu blizu nas, misija. Ovo je poni. Kad sletiš, otvara rampu. Podale, ne? Otvori rampu. Aj, probaj. Otvori rampu. Otvorena je. Nije. Je! Ajde. Nije. A je, da, gdje je? Sad je, sad je. Gdje ide? Ne, ne, ne zapio ide. Sam se u tebe. Čekaj, možda šta? Može nekako. Čekaj, kako da cijet. Idem ja pogledat tak helikopter. Collision light. Kako ne može... Ide ja pojeg, tak helikopter. Možeš li ga pušat unutra, nešto? Probaj ga parkirati. Ne, doslovno se zabije u tvoj helič. Di ćeš, alo, alo? Klizi mi dole. Ovdje stavim. Ne ide, jel? To baš bez... Kako ga sam... Ne mogu nikako da pokupim. Landing autopilot, dobro da sam skužio to. Jebeš mi sve. Jebeš mi sve, evo sad vidim u listu dole. Ajde upadajte vas dvojica, ajde ako ne ide, ne ide. Nismo ošli. Pa nešte ići s vozilom. Pa, ja i Toma na... Tu je odmah, mislim, helikopter. To nema. Joj, meni, spustio sam giru mjesto rampe. To ne. Ništa niste čuli. Ovo će obrisat pas, bro, utkis. Šta ti, autopilot je upaljeno? Nema jok. Ne, kotače di. Bio sam na podri, digao sam kotače. Šta, autopilot me vozi na pistu, daj, da vidim di. Landing autopilot. Jebote, autopilot sruši me u inat. Da, tebo sruši me autopilot, ovo je bio neki... Pa srušio me autopilot. Čim se uključio autopilot, samo je se strovario dole. Strašno.